Ana, ne može da veruje šta je Slavnić pita. Milo Milošević je nedavno dao otkaz i prekinuo saradnju sa Pink televizijom. Veliki šef nije poslao zvanično obaveštenje za drugarima kako bi ih obavestio zašto se Milan više ne pojavlja u Beloj kući. Za drugari su počeli da nagađaju zašto Milan više ne vodi emisije. Neke od informacija koje su se počele kružiti među reality učesnicima su morbidne. Zvezdan Slavnić je pitao svoju bivšu nevenčanu suprugu Anu Ćurčić da li je istina da je Milan poginuo. On je bio vidno uznemiren i molio je da mu prenese informaciju iz spoljnog sveta. Ona zna da to nije istina s obzirom na to da se nedavno uselila u Belu kuću, ali je zabranjeno da bilo šta od informacije iz spoljnog sveta unosi u reality. Da li je moguće da stvarno poginuo, pitao je Zvezdan. Ko bre, iznenadila se Ana. Milan, pitao je Zvezdan. Koji Milan? Nije bilo jasno Ani. Milan voditelj, rekao je Zvezdan. Šta ti mene pitaš, iznenadila se Ana. Da li je moguće da stvarno poginuo i da ga zato nema, pitao je Zvezdan. Ko je bre poginuo, ma daj ne lupaj, iznervirala se Ana. Samo da znam da nije poginuo, rekao je Zvezdan, vidno uznemiren.